jeste Aleksandar i Đorđe Rakić iz Valjeva, pesmom Željka Samardžića, koji dobro smo zelene. Podsjetimo se ovom nastupu. Bez obraza su zelene, te tvoje oči ne vide, a to će da me promene, da mi se život pokrene. Gledaj komentari iz prošlog žirija. Dobro večer, Aca i Đorđe. Dobro večer. Pre svega vidim da ste stavljali, ja sam rođen i Lozničanin, pa mi se to nekako u startu ovako svidelo. Ali, kao što obično kaže, uvek dođe to ali. Prvi utisak je, naravno, šarmi na vašoj strani. Vi ste ovako idealni da se od vas napravi, da se naprave prave zvijezde i tu nema nikakve dileme. Ovako kako ste sad već može da počne da se radi na tome. Međutim, kao što znate, možda će vas razočarati što uvek sledi neko, međutim, ali je tako i na to morate da se naviknete. Međutim je uvek i bit će vam to čak i da pobedite u Zvezdanog Granda, uvek će biti neko međutim. Znači, budete spremni da to međutim ili ali sledi. I ja ću vam reći ono što mi se sviđa, što mi se ne sviđa, pa vi prihvatite šta vam govorite. Znači, šarim je zaista na vašoj strani. Ritam, naravno, sve to okej. Okay. Moj savjet je, ritam pesme okej okay, u skladu sa vama, sa godinama, sa verovatno vašim panovima, vašim društvu i tako dalje. Međutim, pošto sam čuo da ste muzičari, očekivao sam više u smislu tehnike pevanja. Savjet je da uzmete svoj instrument i da vežbate te melodijske linije koje pevate. Dobro i to polako, to melije kako treba. Imamo se da ste više obraćali pažnju samo da to otkrivate, da tako prođe bez ulaženja u neke detalje koje Željko Samardžić i tekako zna da prozira. Dovoljno je samo da skinete te neke sitne ukrase i već ćete mnogo više naučiti. Znači, instrument u ruke, probajte svaku melodiju i tek onda na sve. To je najbolje. Hvala. Ate, čao, čao. Dobro večer. Malo trenam, da? Pa, malo. Ja mislim lično da je Zoki sve rekao. Mislim da eventualno oko tonaliteta, da eventualno niste... Mislim da ste mogli za čak ton više da peva. Nekako sam takav ovaj dojem stekla. Pozitivno, veselo, nasmejano. Eto malo nešto s početka je bilo sa intonacijom znao, ali kažem, sigurno je problem taj što ovaj, nije dobar tonalitet. Jel može nešto od dva glasa? Neki refren. Bez bolite, naravno. Treza svatih iz prve, da sve su se tebe. Thank you.
testament. Gledam. Si gledam. Si gledam. Ei! Yeah.